želim da pozdravim dekana Ekonomskog fakulteta u Nišu, gospođu Jadranku Todorović. Predmet današnjeg susreta ili potpisivanja jeste protokol o saradnji u obavljanju stručne prakse tokom leta studenata Ekonomskog fakulteta u organu grada Pirota i javnim preduzećima. Ovom prilikom želim da se zahvalim Ekonomskom fakultetu na toj mogućnosti, sa radošću smo prihvatili taj poziv, a naravno iskoristili smo priliku i da pričamo o nekoj budućoj saradnji. Jedna od ideje je da studenti koji su završili osnovne studije po Bolonji, a žele da steknu master znanje, ili studenti koji su završili po prethodnom programu studije Ekonomskog fakulteta, a takođe žele da steknu master znanje, da im omogućimo i da ih pozovemo da ovde u Pirotu obavljaju konsultacije sa profesorima Ekonomskog fakulteta i da izrade mastera. Mislim da je to dobra ideja i na ovaj način nekako javno pozivamo sve zainteresovane. Mi ćemo vrlo brzo izaći i sa nekim drugim informacijama i odrediti kontakt osobu iz našeg grada koja bi trebala da koordinira taj postupak. Ali ono što smo nameravali u prethodnom periodu, to je da ostvarimo neki viši nivo saradnje sa akademskim institucijama. Mislim da je ovo jedan od prvih konkretnih koraka i mislim da ćemo tako i nastaviti.